desetilha da lindina e do mesto tebra mor. Pahvala. Posso lhe dizer, dobro, chamo novo borbo. Ako već niste deo elitnih ninji, subite, lupite samo subscribe. Lupite like na ovom videu u znak podrške. Danas sam rešio samo da vam se zahvalim na 30.000 vas. Pravio sam live stream, tamo sam vam se zahvalio. Imamo savršenu podršku na vidima generalno. Možda jeste bio malo onako energičan ovaj uvod klipa, ali šta da radimo kad je 30.000 neđi na jednom mjestu. Hvala vam svima puno. Samo sam želio da vas obavestim. Moj cilj je bio do nove godine da ostvarimo 30.000. Mi smo ostvarili sa 26.000 do 30.000 mi smo ostvarili za 3 dana. Tako da, hvala vam svima. Aha, malo sam ga ničem previše, dobro. Znači, hvala vam svima na 30.000. Puno sam ruda, fuck. Truda i rada uložio u ovaj kanal. Prvo smo ga uložili moj drug Kristijan i ja. Uložili smo, posle smo se razišli, naši putevi YouTube su se razišli. Tako da mi smo ostali drugovi, ali ja sam odlučio sam da snimim, da nastavim sa snimanjem. Nisam želio da otvaram novi kanal, samo sam preimenovao taj kanal sa 20.000 subscribera. Neverovatna je bila podrška, hvala puno Ani, ona je bila tu uvek uz mene. Uvek mi je pomagala oko svega, oko editovanja, oko bilo čega što god mi je potrebno, pomagala mi je. Samo mi je snimila klipove, znači i podršku neverovatno imamo na klipovima sa njom, tako da hvala puno Ani. Ana Ni sa 2N, ja ga zovem Anši, ali dobro, Ani, vi je možda znate kao Ana. Hvala i mojim drugovima što su mi bili podrška, Luki ili Kristijanu, nakon što smo završili saradnju. Tako da hvala svima vama što ste tu. Sada već, ja snimam kao hvala vam za 30.000 ninja, hvala vam, sada nas je već 31.100, tako da rastemo. Sljedeći cilj nam je 50.000, pa idemo ka 100.000. Do kraja 2019. ćemo pokušati 100.000 ninji da sakupimo na ovom našem kanalu, tako da hvala vam svima, puno sam puta rekao u ovom videu hvala, ali to je samo, ne znam stvarno, sad ću pokušati da idem daily ili ću pokušati svaki drugi dan da izbacujem klipove, zato što 30.000 vas koji ste tu da bi gledali moje videe, neću da bacim. Bilo je pre neki dan, ono YouTube je kresao subove. Samo sam želio da vam se zahvalim, možda je kratak video, možda sam previše lupetan i mnogo, možda sam se previše puta zahvalio. Ali eto, hvala vam. Očekuju vas velike stvari, očekuju vas pesma moja, očekuju vas moja Janina pesma, možda negdje na leto. Očekuju vas cover novi koji izlazi uskoro, u ponedjeljak, utorak možda jedan snimam cover, tako da vas i cover očekuju uskoro, očekuju vas puno novih stvari, puno gameplay-a možda. Ako budete naravno to želili, puno skečeva, puno vlogova, uskoro se upišujem, ja upišujem, upišam, fuck, uskoro se upišujem u auto školu, tako da, kad polažem, bit će vlogova sa kolima, idemo kupim nova kola, tako da ja sad sve nasumično pričam šta će biti, ali bit će puno klipova do kraja 2019. godine, da pokušamo 100.000, znači još 70.000, još 69.000 da pali, do 100.000, tako da svi lupite subscribe, idemo na 100.000 subscribera do 2019. Mislim kraja 2019. Tako da obavezno lupite subscribe, lupite like na ovom video, pokušamo 1.500 lajkova. A ništa, mi se vidimo u sljedećem videu, očekujem vas puno zanimljivih klipova, skečeva, ovo to sam već sve rekao, tako da uživajte mi ninja, postanite deo ninja, subscribe se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem klipu, tako da velik pozdrav mene i ćao!